Evo je Nataša. Nataša, čao. Zdravo, poštovanje. Izvini. Zdravo, što se vama. Kad se te javila prvi put, kad je to bilo? Ja ću pogledam ima tamo. Ima sigurno dve nedelje, možda može i više. Ima i više. I više. I evo Nataša, gledaj, počelo. Počeli su, da. Jutro. Šta kažu ljudi? Mislim da su ljudi zadovoljni da smo uspjeli da promenimo nešto. To je ono kad... Mislim, ja sam pokrenula, ja bi ranije pokrenula, ali ja nisam išla gore u naselje da vidim. Prvi vičnjak tu ispred nas, ja sam odmah napisala i... Čekaj, što ti je palo na pamet da prvo nama pišeš, ajde meni? Pa zato što izveštavate odmah i zato što polazite na licu mesta. Imaš jednu televiziju, imaš drugu televiziju, imaš novinu, imaš još jedan portal. Ne znam, vidim da ste vi objektivni. Da objavljujete sve sa terena, svaku vest, svaku novost u Pirotu, svaki problem, zato sam rešila da prvo vama pišem. I vi ste jedini izašli. Dobro, odmah. A ovi su posle došli. Ovi su posle... U toplo tamo kod, kod Vladana. Ovde nisu dolazili, nijedna televizija. Šefe, koliko širimo ovo? Pola metra vlađe. Pola metra, a ima li tu mesta za pola metra? Kada završavate? Oni pol ne znam. A? Odakle znam ja. Ne, taj deo. Ne znam, bez vrata. Vi imate tu 250 metara, je li tako? Majda. Dokle, do krivine ili? Nemam pojma brebi. Do ulice Đura Jakšića. Hm? Rekli su do ulice ove Đura Jakšića, tu. A gde je Đura Jakšić? Ovde ova sledeća ulica levo odmah. Tu odmah. Ne, nema mera, to se sam već zaručio. Do... Do one ulice. Nemaš onu meru, ne znam koliko je, 6 metara. Pa znam, 5.20 je bilo, ja sam merio korak. Šest metara treba. Op. Treba 5. Da bude 5.70, 5.80 i 6. Tu na početku je 6, pa posle naviše je manje, tako su rekli. Čekaj, kad si ti ono pisala, šta su tu komšije tvoji ljudi rekli? Pa podržali su me neki. Neki su rekli da neću da uspem ništa, da se džabe bunim. Šta pišeš? Šta pišem, džabe se bunim. Zašto izlazim na ulicu? Ne, ali... Ali... Jeste to shvatila da se buniš ili... Pa ne, da ti je to bila građanska dužnost? To je bila moja dužnost. Ja ipak živim ovde, imam 34 godina. Da. Tata je 60 godine u Prčevac. I tako da videla sam da postoji problem i želela sam da problem da rešim, da pokušam da rešim. Ako je moguće. A jesi videla da... Evo, gledaj, Natas, ovo su istorijski trenuci. Ja, on će jasno... A dobro, tu nema... Samo gurno. Evo sad. Mi se... smo produžili posao još mjesec dana, ali mi je dio, ali to je ipak za dugi vremenski period. Jednom se radi ova ulica. Znači, ne, iskreno je... videlo se da, samo da, da ne mogu da prođu dva. Da, jeste. Bilo je mnogo tesno. To je, bolim okom se vidi, tako da... A i možda su mislili da put nije stešnjen. Možda su mislili da je urađeno kako je bilo, međutim ne. Je bio stešnjen u odnosu na prethodno stanje. I da ti kažem, moram priznam, ti si pratila. Ja sam reagovao sa Dušanom, iako što znam da... Da, jesam, videla sam vaše da. Poruke što ste primjenjivali. Ma ja ne znam da pokažem privatne komunikaciju sa njim. Da. Tako da, Mijuk je tu završio veliki posao. Naravno, da. Jer tako to da se zna, ureduje. Da. Išlo je to posle drugačijom linijom. Da, ipak je on glavni za to, da. Ali je Mijuk razumeo problem, u ostalom. Ja sam mu pokazivao sam mu kako izgleda, merio sam put. Naravno, i ovo je regionalni put, ovo je prometna ulica, to je kamenolom. Ja kažem da prolaze kamioni jednom u 15 dana, pa okej. Okay. Nema veze i da se mimo iđu trotoare, ali ovde prolaze dnevno 50-100 kamiona dnevno. Ma, to je problem neko, veliki. Ovo je neko privremeno rešenje, ja bih rekao. Da. Jer za te kamione, i to je Mijuk napisao tamo... Da, da postoji neki tamo... Tako je. To treba da se uradi i onda bi sve bilo uradi. Pa to bi bilo i dobro jer ovde opet će da propadne brzo ulica. Dobro. Oni su dogovarali tamo i još nešto se sređuje oko kad pada kiša. Jesu, to su ti pričali bila, gore. Pa da. Bila sam, gore su pričali za propust neki da prave kanal tamo pa da ide voda u Gradašničku reku. Ali to je valjda, to je opština valjda će da radi. Ne, nisu ovi zaduženi nego opština. I pomenuli su ovu istorijsku Dobrodolsku ulicu. Dobrodolsku, da, rekli su da više ne može da se... Ono je katastrofa. ...depravlja, znači mora sve da se renovira, cela ulica, jeste.
Ja sam juče bio u naselje Prevalija. Smrzao sam, sušao sam, ladno bilo. Tamo nema ničeg. Stavili jednu svetiljku kao, nema... A svetlo mislite, pa... Prevalija. Da, svetlo isto. Nataša, ti radiš negdje, ne radiš? Ja, ne. Ti ne radiš još nigdje? Ne. Šta si završila? Ekonomski tehničar. I sad? Pa ima... na birovu, radila sam u centru kod Kineza, ali... Imaš malo decu? Plaćaju. Ne, ne, nisam udala. Nisam udala, joj. Eto, pogledajte, fina devojka. Nataša, hvala ti puno. Hvala vama puno. Hvala vam što ste izašli u susret i što ste odmah objavili problem koji je imalo cijelo naselje, a ja sam pokrenula sve to. Evo ti ruk. Ništa. Ćao. Hvala vam puno. Vidimo prijatno. Se. Ćao. Ćao.